I gdje ste ljudi, kako ste mi, da li ti se dobro i dobrodošli u novu epizodu na kanalu. Danas igramo Left 4 Dead 2, idemo single player, campaigning, idemo od početka Dead Center, idemo hotel, easy i character random zato što da ne. Da izaberem ipak. Izabrat ću ovog fina gospodina Anika. Start game. Evo nas tu gdje smo, oh my god, glasno jako, čekam malo da utišam, mislim pojačat ću iskreno da vam kažem, onako da imam bolji doživljaj. Frajer je otišao, ostavio nas je tu i da se borimo jednostavno. Ok, uzet ću dva pištolja, da, mislim da je to ok. Svako uzima po jedan first aid kit ovaj. I idemo, jako mi se sviđa igrica, pogotovo zato što ono, meni je desni klik nešto slabo radi, iskreno da vam kažem. Stay together to survive. Ok, to sam već skonto, nema ovdje nikog, pasite sad ovo. Evo ovdje ih ima, boga mi. Ajde Bona, alo momčino, pa šta te promašao je stav? Sad radi desni, nešto mi ne valja desni klik na mišu izgleda. Morat ću ga mijenjati. A joj, evo ih. Ne volim iskreno da igram horror igrice, ali ovo mi je više first person shooter nego što je horror. Ali okej, i jeste u nekom pogledu kao horror. Tačno sam znao da dolazi s ove strane pa sam samo udario. Hunter, bježi bre. Tako je bre, a rovi ga ubio, nema druge. Gasi momčino, Jokej. Ujebe, znaš kad sam znao. Sad će biti sranja, Pošto je boomer na njih, ja mogu ja skidati health svom ruku? Ne mogu, znači mogu da pucam na sve strane opušteno, ma ja. Gotovi su i ovi. Bježi ba, curo. Spavatale me cure. Ovdje nema ništa. Puc. Da uzmem moj pain pills. Ima adrenalin ko hoće, ima pištolj, to već imam, ima palija. To mi ne treba jer već imam pištolj. Ne treba mi melee weapon. Palija ova druga. Ono ko veslo, ova je baš ona palija. I ima defibrilator što ne vjerujem da će iko uzeti. Meni je bolje lično health allied. Ne znam, ko kako voli. Čekaj, mogu? Ne mogu skidat health, ma dobro, šta onda lažete? Mogu vas pucat dok hoću, imam 100 health. A zato što ovo nije najteže. Zato što ovo nije uopšte teško, na easy sam stavio. Ali nema veze, volim igrat. Ne, desni klik zabago ovog. Čuli ste? Čuli ste i sami koliko sam ga puta pritisnuo. Nadam se da ste čuli. Pošto ću još da pojačavam ovdje zvuk, pošto zvuk mi je na mikrofonu strašan. Ne treba mi melee weapon, rekao sam. Ovdje ne može da se uđe, znači idemo dalje. Kakav sam profesionalac. Neko je iza razbio. Joj, braćo moja, verujte mi, nije mi dobro, srce mi je stalo, čekaj. Joj, kako udara. Joj, pa kaki bre gameplay, kaki bre. Joj, pa žiću se usrat, kakve horror igrice, joj. Srce mi je stalo, dobro je, bit će bolje, ajde. Aj polako. Srce mi je stalo, druže, stvarno nisu normalni.
Nema ovdje nikog. Imate ovaj pilule. Ručele uzela. Ajde ba, popadajte svi. Dobro, nešto se trese, da nije možda tenkne do boga. Smokera sam vidio, a nije to smoker bio. Pisalo bi da je bio. Bježi ba momčino, alo ba momčino. Oj čovječe, one su jestići se. Gle koliko ih je. Pazi sad ovo. Viša matematika. Sad će odavde da dolaze. Gle ove ovdje. Gle, zamisli sad dođe gore. Što nije nepoznat slučaj. Sad kad dođe na ova vrata sa shit. Aj baš da sad čekamo. Test. Ok, možda neće doći. Nemoj padat, curo. Vidi došla ova. Mogu adrenalin da uzmem. Ne, ovaj charger, bog te. Bježi, momčino. Nemam pušku normalno, imam samo ove pištolje. Ja, znaš kad sam znao, sad sam gotov. Čekaj, u sredinu njih da stanem da me štite bar malo. Inače, kad ovaj pljune na vas, mislim boomer, vi to njih privlači, valjda da ne znam, miriše im dobro, ko što me mirišu dobro pljeskavice, razumiješ, pored radnje i kontaš ti mene, pa zato. Valjda je to. Ajmo dalje. Ne zatroši metak. Joj, tačno sam vidio da je neko iznad, vidim senku. Sunce ti poljubi. Video sam senku, bukvalno. Čaču ti poljubim, boomer. Joj, nije mi dobro. A ne! Sad sam zasu stvari. Magnum pištol, ne treba mi. Ne treba mi, ovi su bolji nekako. Ajde, padi. Pills here. Ajde, svako je pun, ja ću uzeti. Ja sam jedini onako po pitanju healtha malo slabiji, tako da ću ja. Popio sam svoje, a uzeo sam ove sa zemlje. Sam se ovdje vratio, nije. Jao, Hunter. Zašto bežimo ja kod njega? Uoči te ljubim, kad pre. Imate adrenalin, koć. Ajde, bježi ba. Ne, odakle je ovdje, joj. Što je ovo tank neki? Nije možda charger? Ne znam, sam je strah ući tu. Znao sam. Znaš kad si imao osjećaj? Pič. Uzet ću ovo. Sad ću da bacim ovo iz jednog razloga. Ovako ovdje da ih iščistimo malo. Pošto znam da će ih biti onda na onom spratu kog muva kad se lepe na med. Pa tako sa. Znate, aj gotović, ajmo dalje.
U lift idemo. Pa vidim ja, Eli, brate. Elis, mislim. Ja sam Rovi, Miloš, drago mi je. Message of the day, what? Ok, nije ovo ništa, nešto se desilo, nije bitno. Dim se. Ajoj! Ne. Kako zran ljudi, oh my god, kako, oh my god, ne me pal, ljubim te u oko, te ljubim, bježi ba. Ovo mi ne zvuči lepo. Ok, ajmo dalje. Uzmem ovako punu. Iako sam već uzeo, mislim možda jesam, možda nisam iskreno. Ok, ovdje imamo tanđare. Imamo Boomer Bile i imamo besplatan first aid kit. Izgleda se ja najranjeniji. Tako ću ja da se healujem. Idit ću još jedan first aid kit. I ovdje nema ništa, ali tako više, dobro. Idemo dalje. Ne. Hvala. Ovdje ne vidim ništa, bukvalno. Ali dobro. Pazite sad, ovo ću da uradim. Čisto da ih malo raščistimo. Iskreno nije pametno, ali na easy smo, tako da može nam se. A i bacio sam u vatru, realno. A šta, ni znaju šta je vatra. Malo, nek čisto ih poubijaju. Da ih nema. Ajmo dalje. Ok, čuo sam čudan zvuk. Jumper, ma bježi ba. Jockey iz nas. Čuo sam ga, čovječe. Na ovu stranu si ide, tako? Tako je. Evo ga. Našli smo neki izlaz. Neću da trošim metki. Šta je ovo? Pills. Ajde da čisto ono. Kad imamo viška, što da ne. Znaš što mene uvek, mene valjda voli. Ej, safe room imamo. Baš sad ću da se borim. Šta je, momci? Šta je? Ma jete go, majzro. Joj, brate. Ništa ljudi, igrat ćemo možda još jednu.